Može biti, može biti, može biti, može biti, jako, ovaj, nije nemoguće da je tako. A šta da pričam? Ne, nego te pitam, jel te podrežavam? Pustite me da ja svoju materiju iskoristim maksimalno i stvar koju ja posjedujem, da ja to napravim. Pa nije bilo sve na sve! A ovo još da hoću da kažem, da ti odgovorim na pitanje. Svrha filma i šta je... Šta je pojenta cijele priče? Nemoj da se nerviraš, sve će biti. Da vidite u stvari, šta je viši cilj? Nije meni problem se nerviraš. Nego. Problem je zbog čega si nerviraš? Vidjet ćete, ne uzaljuje sterično, ali ja pošto je u stvari... Ma ovo stalno nešto u poslednje vreme curi, ali nije otvoreno. Sam se od sebe curi. Vidi, zbog mene nema šta da se nerviraš. Meni nema šta da se nerviraš. Kako ne? Ne slušavam ništa što treba... Ja sam ti rekla... Hvala, Budo. Ko je sve odbio zadatak za film? Zadatak za film je odbio... Niko! Samo malo, zadatak za film, koliko ja znam, da sad je odbila Zorca iz... Po mojom mišljenju nekih i opravdanih tih razloga, ne mislim da ima veze samo apsolutno nikakve, kao što vi sad pokazuje da nema. Samo mi treba vremena da se navijem. Što da? Treba mi vremena da se navijek ne mogu da slušam, da sam još psihički se pripremao, sutra će mogu da ste klipove. Pa bole me bre kurac, dakle pojima da se dare mi vrište bre. Okej, ali... Okej, da odgovorim u tom filmu, iako je moje mišljenje... Prvi put se susrećem sa pitanjem sa bilo čim, to je večeras. Neću... Što se susrećeš s pitanjima, jebate, tamo smo pričali 15 puta iskrenije i u pubu i čula si sve. Jesmo, da bi sad ti kao ovdje sad. Jeste, ali nekako bi se krenuo pričati za stranu, kao da vas ne pričam. To nije ošte razlog da mi kao govoriš one stvari, nemoj, neću pričati. Ali izvini, da mi se vraćamo na tu temu. Pa nemoj se nego našto se vraćam. Na tvoje pitanje da je tebi to bez veze, a nećemo se vraćati za što može kasniti. Izvini, pogriješće. Stvarno ne da to želim da ti kažem. Došta, pusti me da ovade mi to. Jel sve okej? Ne, neće se ljutit više. Neće. Da znaš da sam tu i da neću praviti, sigurno probleme neće. Znaš da ti ne primi nikad nikakav problem. Samo se ja malo iznerviram u trenutku i to je to. I 10 puta će biti jasnije. I 10 puta će biti... još više dočara kod ljudima napolju. Možeš što? Tako da ovaj... Što se tiče tih stvari, da. Što se tiče Ivan. Smatram da Ivan onako odbio, zato što je mogao se bilo malo lijepo jasno. Nemoj ti u moj ime da priče! Nekaj kojiš ti je nema! Mislim da sam teška, ali nije stalo, zato mi nervira svaka sitnica. Stvarno je zbogljeno. Nije trebalo kad sam ti rekao da vidi ja tebe to pitam. Da iskuliraš glavu, što god da sam te pitao, nije trebalo ništa da te pitam, nego samo da te zagadim. Neću mi zbog sebe, zbog tebe, više mi sigurno, nije jedno pitanje da ti ću rekao. Sve ono što ti kaže, ti znam da ja to mislim. Nažalost, sad i da hoće da glumi, bez obzira što će biti najgledanji film svi. Da, bit će mi lakše ako pođete sami uz ovaciju, jer sve znam da će to da bude. Mislim, u trenutku mi neće biti lakše, ali kasnije hoće ukoliko zašto sam što. Tako da ono. Jesi pravo, samo moram sveti da je meni malo sad nezahvalna pozicija. I kad bi bila meni nezahvalna, ne bi sigurno očekivao da će da bi drugačija reagao u prvom trenutku. Naravno. Samo pusti me da je skoro. Jer bliski ljud koji će biti...